Bila jednom jedna ljupka devojka po imenu Snežana. Njena mati je umrla, a otac joj se po drugi put oženio jednom lepom, ali sujetnom ženom, koja je u stvari bila veštica. Ona je sebe smatrala najlepšom ženom na svetu i imala je čarobno ogledalo sa kojim je pričala svakoga dana. Jednoga dana zapita ona ogledalo kao i obično. Ogledalce na zidu, kaži mi ko je najlepši na svetu. Ali ogledalo se razljuti, odgovorivši: Snežana je najlepša. Devojka je zaista bila prava lepotica. Maćeha je bila užasno ljubomorna, pa naredi jednom od svojih lovaca da odvede Snežanu u šumu i tamo je ubije. Lovac povede Snežanu, ali nije mogao da je ubije i on je ostavi tamo. Usput, on zakla jednu svinju, izvadio joj srce i odnese ga gospodarici kao dokaz da je ubio Snežanu. Tako je maćeha jedno vreme bila zadovoljna. U međuvremenu Snežana je lutajući kroz šumu stigla do kućice u kojoj je živelo 7 patuljaka. Čovečuljci su se sažalili na nju i zadržali je da živi kod njih. Ona im je kuvala, čistila kuću i svi su bili srećni. Ali jednoga dana upita maćeha ponovo svoje ogledalo. Ogledalce na zidu, ko je najlepši na svetu, kaži. Kraljice moja draga, Snežana je najlepša devojka na svetu. Ona sada živi među patuljcima u malenoj kućici. Kada je ponovo čula da je Snežana najlepša, prosto je pobesnela. Zla maćeha se onda preruši u staru prosjakinju i napuni jednu korpu jabukama. Odozgo je stavila jednu otrovnu jabuku, a okolo nje sve su bile lepe, rumene i zdrave. Uputila se potom kućici patuljaka. Oni su bili na poslu u rudniku dijamanata. Prije nego što su otišli, upozorili su Snežanu da ne razgovara sa nepoznatima i da nikome ne otvara vrata. Ali stara prosjakinja izgledala je tako prijateljski i dala joj je tako lepu jabuku, pa je ona zaboravila na upozorenje. Jedan zalogaj otrovne jabuke zaglavio joj se u grlu i Snežana pade na zemlju kao mrtva. Kada su se patuljci uveče vratili, našli su je kako leži na zemlji i pored sveg truda nisu uspeli da je povrate. Svi su zajedno plakali, a jedan od njih reče: Ona je suviše lepa da bismo je zakopali. Hajde da joj napravimo stakleni sanduk, pa ćemo tako moći još neko vreme da je gledamo. Patuljci su je potom prekrili cvećem i stajali su na straži pored nje. U to vreme je kroz šumu prolazio mladi princ. Čim je ugledao lepu devojku u sanduku, odmah se zaljubio u nju. Patuljci mu ispričaše šta se dogodilo i on se tužan sagnuo i poljubio je. Tog trenutka primeti da Snežana trepće. Ona je živa! Uzviknu on i podiže je, a komad jabuke izleteo iz grla. Istoga časa ona otvori oči. Princ je potom upita da li bi htjela da se uda za njega, a ona, Snežana, presrećna, odmah pristade. Patuljci su ih ispratili do palate, gde su se odmah i venčali. Kada je zla maćeha saznala za to, postade toliko ljuta i besna da je pobegla u daleko mračno kraljevstvo i nikada se više nije vratila.